Pozdrav švestrki tehnikeri, ovo će biti jedan video u kome ću govoriti o najčešćim i najvećim zabludama vezanim za našu profesiju u inostranstvu, odnosno konkretno ovde mislim za našu profesiju vezanu u Nemačkoj, dakle koju svi mi radimo. Najveća zabluda, dakle, koja se može pročitati u novinama, na raznim portalima gde pišu novinari koji se ne potpisuju itd., jeste ta da medicinske sestre i tehničari zapravo rade kao negovatelji. Da bi neko uopšte mogao da piše tekst na tu temu, mora prvo da se informiše, jako dobro da se informiše, dakle, ja ne znam uopšte odakle prosto tim novinarima, nazovi novinari, jeli, takve informacije i kako uopšte mogu da pišu o temi o kojoj nemaju pojma. Ja sam medicinska sestra, dakle, po struci u svojoj zemlji. Da bi radila kao medicinska sestra u Nemačkoj, ja sam morala da položim nemački jezik, na nivou koji se očekivao od mene za nostrifikaciju. Morala sam da položim nostrifikacioni ispit, dakle, koji nije ni malo lako, objasnila sam u nekom od mojih videozapisa kako je to izgledalo. Morala sam 10 meseci da dokazujem da ja znam da radim taj posao. Ja na mom poslu vadim krv, postavljam brunile, obrađujem rane, dakle dekubituse, radim sa lekarima, kada lekar postavlja centralni venski kateter, dakle ja asistiram. Ja ne znam da li bi ja trebala ja da postavim taj centralni venski kateter pa da onda kažete da ja radim neki posao. Ja ispod sebe imam, dakle, meni stoji Gesundheitsund Krankenschwester ili Krankenpfleger, kažete kako god hoćete, dakle, nazovite kakvim god ili egzaminijete ili kako god, jeli? I ja ispod sebe imam Krankenpfleger Helfer, dakle, to je pomoćnik, i ispod njega imam asistenta. Da biste mogli da shvatite, dakle, obraćam se prvenstveno novinarima, koji pišu na raznim portalima razne gluposti, bukvalno gluposti, vezane za našu struku, morat ću da objasnim da su asistenti neko ko nema školu. Dakle, to su ljudi sa ulice, jeli, koji su došli, koji, eto, su takođe naše kolege, neki imaju kurs, neki nemaju čak ni kurs, oni su asistenti. Krankenpfleger Helfer je neko koji ima 2 godine školu i ko se po našim standardima bi mogao da se svrsta recimo u bolničara. To su kolege koje u nekim bolnicama čak i smeju da daju terapije u zavisnosti od toga kako šef odeljenja odluči. Zuran Erkenung je neko koji je ušao u proces nostrifikacije, dakle koji je krenuo da radi nostrifikaciju i pola stepenika je više u odnosu na Krankenpfleger Helfera. I mi medicinske sestre, odnosno tehničari, imamo taj status koji imamo i kod nas u bolnici. Dakle, ponovo ponavljam, i sve ono što sam rekla kroz sve moje videozapise, mi vadimo krv. Dakle, to ne može da radi negovatelj. Mi postavljamo brownila, to ne može da radi negovatelj. Mi radimo vizite sa lekarima, to ne može da radi negovatelj. Ne znam uopšte odakle ljudima ideja. Ja znam da se ranije, dakle, ranije stari gastrebatori kada su dolazili i kada su govorili, znate, sestra tamo ne sme da daje injekciju, sestra tamo ne sme ovo, sestra tamo ne sme ono. Možda je tako bilo pre 20 godina, ja ne znam, nisam živjela pre 20 godina, ali znam kako je u ovih 5 godina koliko ja već živim i radim ovde, dakle, medicina napreduje, logično je da napreduje svuda u svetu, logično je da se i status medicinskih sestara i tehničara menja, logično je da sve ima neki svoj tok, jeli, ali ako neko kaže da ja radim kao negovatelj, a šta onda radi Krankenpfleger Helfer ili šta radi asistent Pfleger? Mislim, samo mi to objasnite. Ako već neko misli da ja kao medicinska sestra radim posao negovatelja, nemam ja ništa protiv. Ali, kako da vam kažem, to da li ću ja isprazniti urin kesu ili ću dati nekom gusku lopatu, mislim, dajte ljudi, to je, nega, mi imamo negu u školi 4 godine, to su gluposti, mislim, uopšte bespredmetno raspravljati o tome, ali
činjenica da neko uvek govori kako smo mi došli ovde i kako mi samo praznimo urin kese i radimo sa guskama i lopatama, mislim, nema smisla da toliko degradirate profesiju koja je zaista jedna od najhumanijih profesija i nemate potrebe uopšte da za svoj lični neuspeh degradirate profesiju i govorite kako mi, jeli, eto, ne znamo da, na dve koze da podelimo sen ili bilo šta drugo. Portal koji sam trenutno videla i koji me, neću reći, iznervirao, dakle, mene ne može ništa da iznervira, ja znam ko sam, šta sam, koliko vredim i šta sam sve morala da prođem da bi došla u poziciju u kojoj sam se našla i da zaslužim poziciju da me cene lekari u Nemačkoj. I da ne mogu da, prosto, lekar ne može da postavi centralni venski kateter ako ja nisam asistent, mislim, ako ne asistiram, jeli? Kažu da se vraćaju instrumentari, kažu da se vraćaju novi sestri, tehničari, itd., dođu pa se vrate. Možda tu ima i nostalgije, dakle, neću da govorim na tu temu, ali ne može da radi instrumentar u sali ako ne zna dobro jezik. Ne može da radi u intenzivnoj nezini ako ne zna dobro jezik. Dakle, kada kažem dobro, mislim dobro, ne mislim na nivou sporazumevanja, jeli? Mnogi ljudi dođu, ne mogu da odrade nostrifikaciju, vrate se i onda kažu pa ja sam se vratio. Dakle, imate ljude koji su dobili direktnu nostrifikaciju, pa onda nisu prošli toliko kroz stres koji smo prošli svi mi koji smo, jeli, radili, pa onda njima možda to kao ok, hoću, neću. Odgovorno tvrdim da svako ko je prošao kroz stres, krv, suze, znoj, dakle, dok smo došli ovde, po pitanju jezika, po pitanju nostrifikacije, po pitanju ispita, po pitanju svega, dakle, šta smo mi morali da prođemo, neće odlučiti tek tako da se vrati tamo odakle je došao. Dakle, to odgovorno tvrdim. Kako da kažem, neću reći da to ne može svako, ali ću prosto reći da je tu potrebna ogromna volja, ogroman trud, znanje, potrebno je mnogo, mnogo ulaganja da biste vi bili u stanju da brinete o pacijentima, ljudi, da biste bili u stanju da brinete o pacijentima na tuđem jeziku. I to je apsolutno jedina istina koja postoji. Dakle, negovatelj može biti svako. Za negovatelja vam je potrebna samo dobra volja i ne treba vam apsolutno nikakva škola. A to da mi radimo kao negovatelji, nemam ja ništa protiv. Pričajte, mislite šta god hoćete, ali nije istina. Dakle, istina je da medicinske sestre i tehničari koji dođu u Nemačku i koji odrade nostrifikaciju, za šta je potrebno i znanje jezika da bi se dobila nostrifikacija, rade apsolutno isti posao koji su radili kod kuće i medicinske sestre i tehničari su medicinske sestre i tehničari svuda u svetu, pa i u Nemačkoj. Ljubim vas, ćao!